Mene ne možeš ludi iznervirati. Dobro, vidi, ja ti kažem. Ja ti kažem, ovdje me ne možeš iznervirati. Dobro, pa vidi. Vidi, pa vidjet ćeš. Dobro. Evo, ja ću sačekati. Dobro. Vidi, onda idi cinkari, okay. Ko si navikao cinkari. Dobro. A evo, ja ti kažem. Dobro. Evo, ja ti kažem. Ne moraš da mi kažeš. Evo, ja ti kažem da znaš. Pa dobro, pa čisto, čisto da znaš. Ne možeš da me guraš. Ja ti ne možeš da me znaš. Ja kad te budem ljubio, jebem mi mamu, smrdio u pičku ja. Ja kad ti budem ljubio mamu. Ja kad ti budem ljubio mamu. Vidi. Vidi. Mani se. Znači, na meni poene te kurtunske što si naviko na šamare nećeš. Ma neće me... Pa pusti, ja ne radim ništa. Govorim u 10 dana. Jebem li ti mamu, ja smrdljiv u pičku. Vatura je posesivna i naporna. Šta će on meni to braniti? Neće niko da je kaže. Ima trijatira devojke, brate. Očekuje da bude sijemski blizanac s devojkom posle 2 dana. Razumiješ? Na meni to neće. Razumiješ, na meni to neće. Na meni to neće. To da znaš, neću majke, vi izvinite moj. Pa nemoj se kuneš u majku kad već udaraš. Koji ti kurac? A ovdje, jesam te udario? Da. Jesam te udario? Jesam. Jesam te udario? Milane! Jesam li te udario ja? Milane, nemoj molim. Jebaću ti ja mamu za ovo danas. A jebi tvoj. Zapamti, nećeš rešit sa mnom. Nećeš sa mnom rešit problem u životu. Milane, jebote, život. Koji ti je kurac? Pusti. Nemoj moliti, imao si danas svoje što budu, sve to šta te ovo treba. Koji ti je kurac? Zapamti, jebaću ti mamu. Evo, klimat ćeš glavom, jebaću ti majku. Ajde, te ti. Pa ti zovni, onda nek te brane, još što se zove. A što si sedao, zapamti, ne šućiš. Evo, ja ti garantam. Šta, što sam? Ne lupa, ja. Šta kažeš? Šta si, nisam te čuo. Ajde, ne ovaj. Čućeš me. Ajde. Čućeš me. Bila ti mala danas.